Kula Nebojša je najniža i najkritičnija tačka u Beogradu, pa će tako na 350 metara njene obale od sutra biti uvedena vanredna odbrana od poplava, što nije ništa neuobičajeno za ovo doba godine, ističu gradski čelnici. Na ovom mestu biće postavljene ograde i džakovi sa peskom i biće zabranjeno parkiranje. Preostale dve kritične tačke u Beogradu neutralisane su izgradnjom Sava promenade i rekonstrukcijom nasipa na Adi Ciganliji. Znači moramo kažemo da ne postoji nikakva drama niti opasnost od poplava u ovom trenutku na teritoriji grada Beograda. Sutra očekujemo da Srbija vode na predlog Beograd vode uvedu redovnu odbranu od poplava na celom toku Save. I to je nešto što se prati u odnosu na porast vodostaja Save u celom njenom toku. Mi smo, što se tiče Save i Dunava, u skladu sa najavama i Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u potpunosti bezbedni da narednih dana neće biti većih problema. Građani treba samo da se pridržavaju onoga što kažemo, ono što je ponašanje prilikom redovne i vanredne odbrane, nadelujemo da će biti proglašena. To što se proglašava redovna odbrana od poplava, znači da postoji još metar do vanredne odbrane od poplava, znači ne postoji nikakva opasnost, ništa se vanredno ne dešava, nema potrebe za panikom, sve je pod kontrolom, što naravno ne znači da ne treba da budemo oprezni i ne treba da vodimo računa o tome da budemo spremni. Redovna odbrana od poplava uvodi se kada reke u Beogradu pređu 500 cm, a vanredna 600 cm, podsećaju gradski čelnici. Oni ponavljaju da su svi vodotokovi u gradu pod kontrolom, da se situacija redovno prati i da u narednih 7 do 10 dana nema nikakve opasnosti od izlivanja reka. Kao grad Beograd vodimo računa o vodotokovima drugog reda, to su reke koje nisu Sava i Dunav, sve su pod kontrolom, svi kanali su prazni, Beograd vode redovno kontrolišu potoke i reke. Ono što je jedini problem, i to moram da kažem, na mnogim mestima pokušamo sada da očistimo te potoke, jer nažalost, tamo gde smo očistili prošle godine, danas ima toliko đubreta koji su bacili građani, da sada to ugrožava njihovu bezbednost u slučaju većih voda. I to je nešto što je naš problem kao društvo i nešto sa čim ćemo morati da rešavamo problem. Zbog uvođenja vanrednih mera od poplava, gradski čelnici apeluju na Beograđane da u narednim danima ne parkiraju svoja vozila u blizini Kule Nebojša.